Ćao, mala. Još jednog člana i velikog pomoćnika u ocu u svemu ovome. Da. Kako se zove, da je čuje? Kako se zoveš, maco? Nikolina. Jel možeš, ajde neku pesmicu, recitaciju, nešto da nam kažeš, da ulepšaš dančikama. Jel može, jel ideš u školu ili u vrtić? Ide u vrtić i naravno ne, ali to će... teo sam isto da se zahvalim u vrtiću Čikajova Zmaj i teo bih da se zahvalim svim vaspitačicama iz tog vrtića koje su pokušavaju na ovakav način putem Vibera da sarađuju sa njima, da ih uče i šalju im neke zadatke kako bi ostala deca još uvek deca u celoj ovoj situaciji. E sad me puštite da s njom porazgovaram. Reci mi, ko ti je vaspitačica? Ljuda i Bojana. Da, a kaži mi koju si pesmicu recitaciju naučila, ajde da te čujem. Kako si lepa devojčica. Sva deca sveta sada dižu glas, hoćemo čistu planetu za nas. Sad smo deca, al budući ljudi, hajde svete, razuman budi. I posle nas deca stižu, zato se nekada pametni dani nižu. Hajde da svi zajedno bez prestanka da čuvamo planetu od njenog nestanka. Bravo, ajde jedan aplauz za decu, ajde da pozdravimo decu, ajde da vidim jedan tvoj aplauz. Ajde, pozdravi svu decu. Ajde. Ajde, rukice gore da smije. Ajde, rukice gore. Tako, pozdravi decu, tako, čao. Ajde, pozdravi svu decu u vrtiću. Kaže. Pozdrave drugare i vaspitačice. Hvala, sunce moje, pozdrav, čao.